Ćao drage moje dame, posle mog hola što se tiče Aura kozmetike, tražili ste mi da napravim recenziju za ovaj proizvod, a u pitanju je Aura Cover Me tečni puder koji se može naći u Liliju i u DM-u kao i svim ostalim parfimerijima po cijeni 630 dinara. Na ovom puderu piše da je vodootporan, ne stvara alergije i ne stvara bubuljice i da traje do 24 sata, zaštitni faktor je 20. Ja sam ovo koristila već nekoliko puta, samo sam ga jedan dan nosila preko 12 sati i moram priznati da se odlično pokazao. Moje lice inače je ekstremno masno, međutim sa ovim puderom i posle 12 sati on je stajao nepomično, znači nigde se nije razmazao niti skinuo i te zone mi se vrlo blago mastila i to je bilo samo znači ovaj deo između obrve i malo nos, ali onako da je bila jedva sjajna. Tako da, ja sam što se tiče postojanosti zaista prezadovoljna. Kad je stajao na ovoj mojoj ekstremno masnoj koži 12 sati odlično, na nekoj normalnoj moći će komotno da stoji kao što i piše 24 časa, a da ne mrde. Što se tiče pokrivenosti, pokrivenost je potpuna, toliko potpuno da sam se bukvalno iznenadila. Nisam to očekivala da će baš toliko da pokriva. Jako je gust, mene više podsjeća na korektor. Bukvalno se može i koristiti kao korektor, ne morate ga koristiti i kao puder, znači možete ga koristiti kao korektor na područnik ili samo na neke delove lica. Pošto ima potpuno pokriveno zaista, on je težak, jako je težak na koži. Nije za svakodnevnu upotrebu iz razloga što se dosta primećuje na licu, posebno ako ga nanosite četkom ili prstima. Tako da je više za neku večernju varijantu, ali ga možete nositi preko dana kao što sam ja radila, a pokazat ću vam i kako sam ga stavila. Za stavljanje ovog pudera sam koristila ovako jednu pljosnatu ravnu četku koja je inače namenjena za tečni puder. Moja je od Revlona, međutim Aura ima zamenu za ovu četku. I stavila sam malo po malo na četku, evo otprilike ovoliko za početak, vidjet ćemo da li će nam trebati još. I to sam onako natapkala po celom licu, ništa sad preterano precizno, zato što ću razmazati sa Beauty Blenderom. Treba će mi još malo. Inače imam nacrtane obrve. Koristila sam Aurinu olovku broj 2. Sada, ne bih vam preporučila da Beauty Blender direktno umačete u puder, iz razloga što će dosta upiti pudera. Iako je mokar, on upija pudera. To nema priče da ne upija, zaista upija. I zato je bolje da nanesete četkom. Mislim da se tako najbolje radi sa Beauty Blenderom, a i sa ovako ovim tečnim puderima koji su ovoliko gusti. Znači natapkat ću svuda po malo. I zatim, evo ga, uzet ću Beauty Blender koji je mokar. I to baš prilično ima vode u njemu. Da bi što bolje ovo razmazala, jer želim da se ovaj puder, pošto je izuzetno težak i onako da kažem gust, hoće da da taj efekat maske, da se ne lažemo, nema šanse da puder koji ovoliko prekriva ne daje taj efekat maske. Svaki puder, ne samo Aurin. I skupi puderi koji imaju potpuno pokrivenost daće vam taj efekat maske. Tako da, zato je utapkan sa Beauty Blenderom, znači koji je pomokren. I scedila sam ga, ali ne ono totalno, ipak je mokar, baš je prilično mokar na dodir. Pošto je tako mokar, to će nam omogućiti da malo ovo razvodnimo, razblažimo, da nekako dobijemo na celom licu tanak i jednak sloj ovog pudera. Ovo je, kao što sam rekla, onaj Beauty Blender. Inače, vidjeli ste ga, on dolazi u roze boji. Tačnije, najčešće se kupuje u roze boji.
Ja sam uzela ovaj crni, ali to je ista stvar, ima crni, beli, rozi. Cena ovog sunđera je negde oko, ne mogu da se setim tačno, ja sam ga kupila dva, bila su dva u pakovanju. Jedan platite potpunu cenu, a drugi je sa nekim popustom, da, 50% popusta. Međutim, Aura ima isti ovakav sunđerčić, nije isti, ali baš je sličan. Tako da, ipak vam preporučujem da uzmete Auru umjesto ovoga, zato što je ovo oko 20 evra, a Aurin je ne znam koliko, 400 dinara, tako da samo vam treba, znači, klasičan mokar sunđerčić, mogu i oni klasični trouglasti beli, poslužit će sasvim dobro. I dobro sve utapkajte. Što više budete tapkali, razmazivali, on će delovati sve prirodnije. Znači, po ovom obodu ne zaboravite da dobro razmažete. Zaista, posle ovog pudera vam korektor ni ne treba. Ali, ako mislite da trebate još negde malo da pokrijete, uzmite jednu manju četkicu. Samo ja da nađem ovde. Evo, ja ću uzeti ovaj iz Naked palete. Nebitno, bilo koja četkica. I uzmite vrlo malo još ovog pudera. I dodajte tamo gde treba. On, pošto ima tu potpunu pokrivenost, možemo ga komotno koristiti i kao korektor. Meni treba ovde malo između. Ovde imam jednu bubuljicu. Znači, tapnite ga svuda gde smatrate da vam treba još pokrivanja. Ali samo sa ovako malom četkicom da ne bismo preterali. I malo ispod očiju. I također ću to razmazati isto sa Beauty Blenderom. Znači, samo je bitno da kada razmazujete ovo što smo koristili ga kao korektor, jeli? Da ne vučete, nego samo da tapkate. To je glavna, onako da kažem, je to fora sa Beauty Blenderom. Samo tapkajte. Ok, sada kada smo završili sa stavljanjem, znači, tečnog pudera, vreme je da ga fiksiramo. Fiksirat ćete ga samo ukoliko imate masnu kožu ili kombinovanu. Ukoliko imate suvu, ne morate fiksirati, jer ovaj puder sam po sebi onako malo suvlji i namenjen je za, po mojem mišljenju, mešovitu i masnu kožu. Ja ću ga fiksirati svakako jer je moja koža, jel te, kao što sam rekla, već masna. Zato ću koristiti ovaj Peels, transparentni puder, bambusov puder. Ovo je fenomenalna stvar, posle onog Chanel-ovog pudera u prahu, ovo je najbolji koji sam do sad probala, s tim što je jedno 5 puta jeftiniji. Možete ga kupiti na Makeup Plaza RS. Pored toga što fantastično setuje šminku i tečni puder, zaista je transparentan. On se uopšte ne primećuje na licu, znači izgleda fantastično. I pored toga odlično i miriše. Zaista prelepo miriše. To je uvek plus. Evo koliko ga volim, ja sam ga skoro sam ga već i istrošila. Znači, setujemo najpre na centralnom delu lica ispod očiju, jer nećemo tu da nam se puder uvuče u ove sitne borice. Eto, to je to što se tiče pudera. Ja ću samo van kamere da odradim ostatak make-upa na brzinu, ništa specijalno, ali kad se vratim pokazat ću vam šta sam koristila. Završila sam i ostatak make-upa, za to sam koristila sve proizvode iz mog Aura Hola. U pitanju su ovo rumenilo koje se zove Doll Face
i highlighter Golden Spice. Za senku sam koristila, čekaj, pogrešno sam izvadila, da vidimo gdje mi je ona prava. Evo je, izvinjavam se. Ovu kao miš boju, nijansa se zove Vintage Purple, broj je 68, a na ustima sam koristila ovu mat kremu. Zašto stalno govorim mat krema, kako se zove? Long Lasting Lip Cream, koja je mat, u nijansi 611. Znači to je za ostatak luka. Ništa specijalno, zato nisam ni snimala, već ću snimiti videe sa ovim proizvodima, tako da ovo je samo onako bio mali test. Što se tiče tečnog pudera, od mene je dobio zaista čistu 10. Ja bih vam savjetovala da ga kupite. Znači, posebno za vas dame koje imate masnu kožu, mislim da će ovo biti fenomenalno rješenje. Cena mu je povoljna, što je isto jako bitno. Jedini mali problem je što ne dolazi baš u dosta boja, tako da za vas koje ste jako tamne, možda nećete moći da nađete nijansu. Tako da ipak imajte to u vidu kad budete kupovali, nemojte da vam puder bude svetliji od boje kože. Inače, puder je fantazija, ovo je za mene zaista otkriće godine, tako da svakako ću nastaviti da ga koristim. I to je to. Nadam se da vam se ovaj video svideo, ako jeste ne zaboravite da lajkujete i da pritisnete subscribe. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao drage moje dame, posle mog hola što se tiče Aura kozmetike, tražili ste mi da napravim recenziju za ovaj proizvod, a u pitanju je Aura Cover Me tečni puder koji se može naći u Liliju i u DM-u kao i svim ostalim parfimerijima po cijeni 630 dinara. Na ovom puderu piše da je vodootporan, ne stvara alergije i ne stvara bubuljice i da traje do 24 sata, zaštitni faktor je 20. Ja sam ovo koristila već nekoliko puta, samo sam ga jedan dan nosila preko 12 sati i moram priznati da se odlično pokazao. Moje lice inače je ekstremno masno, međutim sa ovim puderom i posle 12 sati on je stajao nepomično, znači nigde se nije razmazao niti skinuo i te zona mi se vrlo blago mastila i to je bilo samo znači ovaj da između obrva i malo nos, ali onako da je bila jedva sjajna. Tako da, ja sam što se tiče postojanosti zaista prezadovoljna. Kad je stajao na mojoj ekstremno masnoj koži 12 sati odlično, na nekoj normalnoj, moći će komotno da stoji kao što i piše 24 časa, a da ne mrde. Što se tiče pokrivenosti, pokrivenost je potpuna, toliko potpuno da sam se bukvalno iznenadila. Nisam to očekivala da će baš toliko da pokriva. Jako je gust, mene više podsjeća na korektor. Bukvalno se može i koristiti kao korektor, ne morate ga koristiti i kao puder, znači možete ga koristiti kao korektor na područnik ili samo na neke delove lica. Pošto ima potpuno pokrivena zaista, on je težak, jako je težak na koži. Nije za svakodnevnu upotrebu iz razloga što se dosta primećuje na licu, posebno ako ga nanosite četkom ili prstima. Tako da je više za neku večernju varijantu, ali ga možete nositi preko dana kao što sam ja radila, a pokazat ću vam i kako sam ga stavila. Za stavljanje ovog pudera sam koristila ovako jednu pljosnatu ravnu četku koja je inače namenjena za tečni puder. Moja je od Revlona, međutim Aura ima zamenu za ovu četku. I stavila sam malo po malo na četku, evo otprilike ovoliko za početak, vidjet ćemo da li će nam trebati još. I to sam onako natapkala po celom licu, ništa sad pretjerano precizno, zato što ću razmazati sa Beauty Blenderom. Treba će mi još malo. Inače imam nacrtane obrve. Koristila sam Aurinu olovku broj 2. Sada, ne bih vam preporučila da Beauty Blender direktno umačete u puder,
iz razloga što će dosta upiti pudera. Iako je mokar, on upija pudera. To nema priče da ne upija. Zaista upija. I zato je bolje da nanesete četkom. Mislim da se tako najbolje radi sa Beauty Blenderom, a i sa ovako ovim tečnim puderima koji su ovoliko gusti. Znači natapkat ću svuda po malo. I zatim, evo ga, uzet ću Beauty Blender koji je mokar. I to baš prilično ima vode u njemu. Da bi što bolje ovo razmazao, jer želim da se ovaj puder, pošto je izuzetno težak i onako da kažem gust, hoće da da taj efekat maske, da se ne lažemo, nema šanse da puder koji ovoliko prekriva ne daje taj efekat maske. Svaki puder, ne samo Aurin. I skupi puderi koji imaju potpuno pokrivenost daće vam taj efekat maske. Tako da, zato je utapkan sa Beauty Blenderom, znači koji je pomokren. I scedila sam ga, ali ne ono totalno, ipak je mokar, baš je prilično mokar na dodir. Pošto je tako mokar, to će nam omogućiti da malo ovo razvodnimo, razblažimo, da nekako dobijemo na cijelu licu tanak i jednak sloj ovog pudera. Ovo je, kao što sam rekla, onaj Beauty Blender. Inače, vidjeli ste ga, on dolazi u roze boji. Tačnije, najčešće se kupuje u roze boji. Ja sam uzela ovaj crni. Ali to je ista stvar, ima crni, beli, rozi. Cena ovog sunđera je negdje oko, ne mogu da se setim tačno, ja sam ga kupila dva, bila su dva u pakovanju. Jedan platite potpunu cenu, a drugi je sa nekim popustom, da li 50% popusta. Međutim, Aura ima isti ovakav sunđerčić, ali baš je sličan. Tako da, ipak vam preporučujem da uzmete Auru mjesto ovoga, zato što je ovo oko 20 evra, a Aurin je ne znam koliko, 400 dinara, tako da samo vam treba, znači, klasičan mokar sunđerčić, mogu i oni klasični trouglasti beli, poslužit će sasvim dobro. I dobro sve utapkajte. Što više budete tapkali, razmazivali, on će djelovati sve prirodnije. Znači, po ovom obodu ne zaboravite da dobro razmažete. Zaista, posle ovog pudera vam korektor ni ne treba. Ali ako mislite da trebate još negdje malo da pokrijete, uzmite jednu manju četkicu. Samo ja da nađem ovdje. Evo, ja ću uzeti ovaj iz Naked palete. Nebitno, bilo koja četkica. I uzmite vrlo malo još ovog pudera. I dodajte tamo gdje treba. On, pošto ima tu potpunu pokrivenost, možemo ga komotno koristiti i kao korektor. Meni treba ovdje malo između. Ovdje imam jednu bubuljicu. Znači, tapnite ga svuda gdje smatrate da vam treba još pokrivanja. Ali samo sa ovako malom četkicom da ne bismo preterali. I malo ispod očiju. I također ću to razmazati isto sa Beauty Blenderom. Znači, samo je bitno da kada razmazujete ovo što smo koristili ga kao korektor, da ne vučete, nego samo da tapkate. To je glavna, onako da kažem, eto, fora sa Beauty Blenderom. Samo tapkajte. Ok, sada kada smo završili sa stavljanjem, znači, tečnog pudera, vreme je da ga fiksiramo. Fiksirat ćete ga samo ukoliko imate masnu kožu ili kombinovanu. Ukoliko imate suvu, ne morate fiksirati, jer ovaj puder sam po sebi onako malo suvlji i namenjen je za, po mojom mišljenju, mešovitu i masnu kožu.
Ja ću ga fiksirati svakako jer je moja koža, jel te, kao što sam rekla, već masna. Za to ću koristiti ovaj Pease transparentni puder, bambusov puder.